Za mene je nepojmljivo i ne mogu da prihvatim ni pod razno da je ruševina simbol države Srbije. To je možda bio simbol neke prethodne države u kojoj smo živeli, ali to ni ta država nije definisala kao sopstveni simbol. Pa nije to, ljudi, Koloseum. Nije to nastalo u antičko doba, pa sad mi rušimo, ne znam, ja bih razumeo da rušimo Kalemegdansku tvrđavu. Mi pričamo o zgradi koja je nastala sredinom prošlog veka od strane ideološki podobnog arhitekte i pritom ja prihvatam kao dobronamerno upozorenje, ali mi smo zaista već na to navikli. Mi imamo ljude koji su protiv bilo čega da se gradi u ovoj zemlji. Šta god spomenete, oni su protiv. Most protiv, autoput protiv, tržni centar protiv i uvek iste priče. Mi imamo ljude koji jednostavno žele da konzerviraju stanje tako, ne diraj ništa, ne radi ništa, neka sve stoji i naricat ćemo nad svojom tužnom sudbinom što nemamo ništa. Mi to ne prihvatamo. Za nas je to neprihvatljivo, mi hoćemo da guramo stvari napred, da se promene, da se poprave, da nemamo ruševinu u centru grada. Memorijal za NATO žrtve će biti i ako ima nekakve kosmičke pravde, red je vala da taj memorijal naprave baš oni koji su to stradanje izazvali. To je pobeda Srbije.